Ona ne ume da nam ispriča zašto je otišla u zatvor. Ona je prijavljivala, ona je smatrala da će onda je ubije. On je pretio da će da je ubije. Znaš što, ja 20 godina nisam spavala. To je najveći strah koji postoji, strah za život. Ona je se 12 godina prodata i 20 godina je provela u toj kući. Tu kad je mrak, ja se plašim da ne me udavi ili da ne ubije decu. Ona je rekla da je imala saznanje da je se desio incest sa njenom čerkom koja je imala 7 godina. Žena, majka ostavi decu, to je znak da je stvarno došlo do dna. Niko se ne rodi psihički bolesan baš toliko da ti imaš toliki strah od ubistva.